Ave Maria, tiarara, Santa Maria, gratia plena, ora pro nobis, ovo su pevali na tesinoj sahrani, Santa Maria, i sviro je Zlatko Baloković. Hrvatska otadžbina i srpsko poreklo. Nek crknu ovi koji nisu galaktički orijentisani i koji nisu kosmičke patriote. Profesore, vi uvek krećete se najavom kod mene. Pa, mislim, studirao sam FDU, šta da radim? Drago mi je, profesore, da se ponovo vidimo. Eto, I moja takođe velika. čisto da napomenem za one koji su možda prvi put, uvek ima i neko ko prvi put gleda emisiju. Moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate kanal Profa Podcast, sa mnom u emisiji jedan od mojih najdražih gostiju, profesor dr. Velimir Abramović. Inače, ostavljam i mail kontakt i link do njegovog YouTube kanala, prvi dole u opisu, tako da ga eto možete i kontaktirati. Profesore, pa imamo ovu najaktualniju vest, Vučićevu, da je bio na sastanku sa predstavnicima Evropske unije i onda je u svom, tako, ajde da kažemo, govoru sa dramskim pauzama ispričao kako mu je rečeno da mora da prihvati ovaj plan priznavanja nezavisnosti Kosova, jer ako ne prihvati, suočit će se sa prekidom procesa evropskih integracija, povlačit će investicije sa zapada i suočit će se sa sveobuhvatnim merama o političkom i ekonomskom smislu, dakle, naneće veliku štetu Republici Srbiji. Pa eto, profesore, vi ste meni i poslali onaj link do videa gde ministar kosovskih bezbednostnih snaga i bivši premijer Kosova Agim Čekuom pre 8 godina izjavio da će Vučić sigurno priznati Kosovo. Pa Znalo se to od početka. koje je Što se vaše tiče mišljenje? Da. zapadnih investicija, samo da kažem da je mleko duplo skuplje od domaćeg. To je ta zapadna investicija. Dakle, ja investiram u zapad kad kupujem mleko. I strano, mislim, poljsko, pa nemačko. I takve su sve ovde investicije. Najveći investitor strani u Srbiji je srpska vlada, koja uzima kredite od stranaca sa klauzulom da 30% treba da se vrati njihovim kompanijama koje će doći u Srbiju da rade, odnosno da ulažu u našu privredu. Tako da mi kreditiramo stranu privredu. To nikakve veze nema s investicijama. To je deinvestiranje domaćeg bogatstva na najprljaviji način, jer svi ti koji to potpisuju dobijaju proviziju. Toliko o tome. Ima važnih stvari. Da, recite mi šta će sad dešavati? Mislim, možemo da očekamo već u narednih nekoliko meseci zvanično priznanje Kosova, jel? Kosovo je priznato. Vidite, ljudi su totalno neobarešteni jer je laž prešla svaku meru. Dakle, Lajčak je tražio izmenu Ustava. I Ustav je izmenjen referendumom, narodnim referendumom 16. januara 2021. godine. Pitanje, da li ste za promenu Ustava? Nije bilo cenzusa. Svi koji su izašli, a može pet ljudi da izađe, to bi bilo priznato. Jeste, mi smo za promenu Ustava. Pa gde je taj novi Ustav štampan? Gde je to? Gde se nalazi on fizički? Imate neupdejtovan stari Ustav na sajtu. Nemate novi Ustav jer on nema preambulu. Pa zato su ovih pet njih došli. Oni dolaze na završen posao. I dalje, Ana Brnabić, koja treba da potpiše nezavisnost Kosova, ne Vučić. Njegov potpis ne vredi ništa. Iako će on biti kriv za sve, ali to je druga priča. Međutim, ona je otišla u februaru i konvertirala u Briselu priznanje Kosova. To je to i konvertirano. E sad, ostalo je da se ubedi narod u to. Pa je zato Vučić hitno morao da izađe, mislim, on naredio izlazak iz kosovskih institucija, pa su ljudi iz čista mira predali vlast, sva policija, mislim, predali oružje, predali ove uniforme. Zašto? Van pameti. Pa su izašli iz kosovske vlade da bi omogućili ovim saradnicima da uđu u kosovsku vladu. To je sve jedan plan.
Mislim, plan u stvari da se potpuno razvlaste Srbi na Kosovu, a sada to treba da priznaju, ne znam, opozicione stranke, parlament, tralala, narod. Ja ne znam, mislim, sve je potpuno već završeno i to nema nikakvu svrhu više o toj stvari pričati. Međutim, ako govorimo o budućnosti, e, to je zanimljivo. Juče, pazite, juče je bila jedna vrlo zanimljiva poseta u rusku ambasadu. A ko? Pokret za obnavljanje monarhije Srbije. Primio ih ruski ambasador. Zašto? Pa zato što je to budućnost Srbije. O tome se radi. Rus je ovde po Malteškom memorandumu duže oblik države. Znači, društveno uređenje. Oni idu na to da to bude monarhija bez Kosova. Jer njima je u interesu da Kosovo bude priznato. Oni su sledeći dan posle priznanja Kosova otvorili kancelariju ambasade. Oni su prvi otvorili ambasadu na Kosovu, pre Amerike, pre Evrope. Mislim, pogled, to su sve očigledne stvari. Ja ne znam, naši ljudi kao da žive u nekom hipnotičkom snu, u nekom čudnom, kažem, stanju psihe u kojoj slušaju samo laži, a istina ih izgleda izbezumljuje, jer tog trenutka im se ruši ceo njihov svet, u stvari nekakve srednjovekovne Srbije, obnove srednjovekovne Srbije, nekakvoj ruskoj carskoj pomoći i ludosti. Ali sada vam kažem, Englezi i Rusi su dogovorili ovde monarhiju. I tog trenutka Rusima je naročito stalo do toga da Srbija bude monarhija, jer u tom trenutku oni svoju crnu karmu prema Srbima, ovu kompletnu izdaju, mislim, davanje Kosova, to je Gorbačov potpisao i tako dalje, sve to jednostavno brišu, znači balansiraju. A Englezima opet ok, imaju dogovor, znači ostaju njihove službe, ovi raznorazni agenti i tako dalje, i ne vidim ja tu više nikakav problem. E sad, Vučić mora na sud. Njega će Rusi izvesti na Narodni sud. Ovde će se pokrenuti, pa ste, Bocan Kačenko je šef u stvari Ruskog operativnog centra ovde, koji duži crku. Znači, videli ste koliko je hiljada ljudi dočekalo Putina, 100.000 ljudi. Koliko je ljudi izašlo na one lažne LGBT litije, koje su u stvari bile test za ovo što će sad biti, a to što će biti, izaći će narod na ulicu i srušiti ovo sve u parampačat. E, to je to izazvano dolaskom kosovskih ljudi u Srbiji. Znači, oni će biti, njima ne može niko ništa da kaže. Oni su izdani, oni su izdani i prodani, jedno i drugo. I još plus na izvestan način, da kažem, oni su egzistencijalno ugroženi do te mere da oni ne mogu tu decu da ostave, šta, da ih školuju, da ih uključuju u kosovske institucije. To je sudar dve vrste kolektivne psihologije, albanske i srpske, koje je nepomirljiv. Znači, oni samo mogu da napuste Kosovo, da kažem, govorimo severno. O severu ovi dole su već, što se tiče institucionalnog uključenja, završili posao. Ali ovi na severu nisu, ovi dole, znate, izuzev ove Rade Trajković, ali to je neka, mislim, to je ta engleska linija, ali ovi dole su uglavnom ili ruski ili američki, uglavnom američki. I oni su se uklopili u Aljbina Kurtija, koja je marksista, leninista, ono, čovjek je agent Štazija. E, a ovi sa severa Kosova, oni su bivši engleski agenti sa kojima je prekinuta veza kad je MI6 likvidirao Olivera Ivanovića. I nije slučajno da je naš referendum za izmenu kosovskog ustava bio 16. januara na godišnjicu ubistva Olivera Ivanovića. Da li to neko vidi? Ja, pazite, ja sam čovjek filozof, gledam hladne glave, ništa od toga me ne zanima, časna reč, zanima me nauka i filozofija. Ali nije red da ćutim ako vidim neke stvari, ne, prosto nije moralno da se takve stvari ne govore. A ja vidim naše istoričare i ove, oni hvataju karijer, isti Miloš Ković i ovi, oni kao nećemo priznati Kosovo. Pa to je čista laž. Znači, udvaraju se Rusima koji će postaviti sledeću vladu ovde. A oni nisu Ruski. Isti Miloš Ković je pisao knjigu od Izraeliju, nije pisao knjigu o Savi, recimo, Vladislaviću, našem u Rusiji ili tako nešto.